ovaj, sa dečim, sa Buhom, pozorište Boško Buha, išli smo i onda smo išli na, gde su nam rekli da u, u 7 dana je 30 predstava koji se igraju i da svakog dana ima gomila da možete da odaberete. Onda smo mi dobili podatak da sutradan, kako smo došli, će biti predstava za bebe. I mi kao, koliko je bebe? Pa od 5 do 10 meseci. Napad na Seku Sabljić je zato što je se plaše. Oni se plaše. Se pomenula, jeste sistemsko rešenje. A to je nešto što je, recimo, u Francuskoj normalno, a to je ovo što sam pomenuo da od lutrije ili od litra benzina ili od... Jednostavno, država mora da ukaže na stvari i, ovaj, kako se zove, obdanište koje liči na svemirski brod. Ono, ulaziš i sad ulazi i sistem je ubacio, ono, ubacio veliku frku među klince, a pogotovo među odrasle. Već sada godinama imamo priču klinaca koji pričaju o, skupo, o koliko košta automobil, koliko im košta gajba, koliko, mislim, jednostavno bave se pogrešnim stvarima, a to se vrlo lako ispravlja. Dobro veče, dobro veče. Još jednom ove nedelje, evo da nas se malo skupi, da mahnemo jedni drugima i da krenemo sa našim večerašnjim druženjem. Naravno, ja sve vas koji ste tu, samo da zamolim, ovaj, ko prvi može da kaže da je sve okej, da se čujemo i vidimo kako treba, jer nešto se internet i previše koriste i konekcije u ovim večernjim satima, pa eto, znači okej, sve dobro. Drago mi da se čujemo, dobroveče još jednom i da se vidimo. Evo i drugi put ove nedelje, kažemo, udruženje Free Space i ja, Coka, vaš domaćin, nastavljamo kroz priču sa šarmantnim i širokoumnim, pre svega ljudima, da prekinemo muk koji se tiče suštine identiteta nas kao pojedinaca i jel da naše zajednice, koji se tiče kulture pre svega. I pošto je ovo, jel te, Free Space i vi ste naravno pozvani da, da budete deo ovog dijaloga, kućica dole je prostor za vaše pitanje, tako da budite slobodni da pitate našeg večerašnjeg prijatelja šta god vam padne na pamet što se tiče teme, naravno, koju obrađujemo, a koja je dosta široka, vidjet ćete i sami. Jo, svima. Ja se nadam da se Ivan udobno smestio. Ivan Jevtović je naš gost, što pretpostavljam da već znate, jel? Budući da ste to videli u ovim divnim najavama koje je studio Arterija. Sve je cool sa slikom i zvukom, mi kažete, ali dobro veče Ivane, ćao! Ćao. Ja proveravam da li si se udobno smestio i da li ti je dobra konekcija, ali yes, vidim da je odlično. Sve je okej, dobra je konekcija, spreman i radujem se, čuo sam uvodnu reč, svaka čast. Pa svaka čast tebi što si se odazvao da pričaš sa nama ovako subotom uveče na ovakve teme koje nekako zvuče onako glomazno i grandiozno i teško, ali zapravo nisu, one su deo svačijeg života. Mislim, ko se bavi umetnošću ili ne, svakako je umetnost deo svih nas. To je potpuno tačno, a Nataša, naša drugarica koja me pozvala, u stvari je pre neki dan, kaže, ćao Ivane, nešto što smo se dogovarali još proletos da obavimo, mogli bi da obavimo sad u subotu 9, imaš neke obaveze. Da, ja pazi, uz taj smek sigurno bi neka suzica. Ne, nego mi je varijanta kao naravno da subotu 9 bi bilo normalno da sam u sred igranja neke predstave ili u sred nekog rada, posle toga sa ženom idem da džuskam i vidjet ću 1000 ljudi, a onda se... Sam se u sekundi ono prizvao, pazi ovo... Prizvao pameti. Da, koje su ovo okolnosti, ono, šta se dešava, gde se mi nalazimo i da, subota u 9, eto mene u Ćerkinoj sobi, tako da, ma nema veze, ovo su nove mogućnosti, ono, za komunikaciju. Već se svašta pozitivno desilo, to u smislu, tako da je ovo jedno novo iskustvo. A šta se pozitivno desilo? Daj neku lepu vez za početak.
Pozitivno što su se ljudi od početka vezano za ovu mogućnost, za platforme, za mreže, povezivali. Neki kolege su uspevale čak i da se organizuju, odigrali su i neke predstave što je pre godinu dve izgledalo kao potpuno nemoguće stvar. I čak su privukli pažnju, čak sam ja zajedno sa mojim kolegama u pozorištu Lektira, Vladimir Jeftović, jedno od mojih akcija kojim se stalno bavimo, odigrali Romeo i Juliju i imali smo kontakt ljudi naših iz Kalifornije, iz Japana. Mislim, to je stvarno nešto što je bilo vrlo pozitivno. E sad, treba biti vrlo obazriv i vrlo oprezan koje od tih ove mogućnosti i na koji način ćemo da koristimo. Naravno, o tom isto možemo da pričamo. Naravno. Ono što ja moram tebe da pitam jeste nešto što je mene šokiralo ovih dana, zapravo juče konkretno. Ja sam shvatila da mene ove godine niko nije pitao kako si. Znaš, ono, kako si, sem ako je ono usputna poštapalica, e, ćao, kako si, nego, znaš. I kao, da. Pitao me kao jedan prijatelj koji inače preko grane, pa se dugo nismo ni videli, kao ni ništa, i kao pa zonu, ja, kako si? I ono kao, malo sam se mrzla. Tako da prvo što ću ja tebe da pitam stvarno, kako si, ali stvarno? Ja sam stvarno super. I, a kako si ti? Kao stavio je tačno. E, pa ja sam shvatila da sam zapravo okej. Nisam super, ali sam okej. A zašto sam super? Zato što ja, evo, vrlo iskreno, i ljudi koji su radili sa mnom i koji su imali neke akcije me vrlo dobro znaju. Ja sam baš srećan što sam živ. Stvarno. Stvarno, stvarno. Ne kao floskula, nego stvarno. Zašto? Zato što sam ja sa svojih 48 godina koje imam, ja sam 72. godište, 90. godine sam posljednja JNA generacija, pratio sam raspadanje bivšeg mog carstva Jugoslavija, socijalistička federativna republika Jugoslavije, bilo moje carstvo, ne što se tiče politike ili bilo čega, nego sam slobodno šetao po celoj toj državi već od moje 6. godine. Oni koji me baš dobro poznaju znaju da sam vrlo rano pobegao od kuće i onda sam i koristio sva bogatstva te zemlje. A i kažem da sam srećan da sam živ zato što su i 90. bombardovanje, da sam bio u rezervi, ulica, Novobeogradska je ulica i sve ostalo. Mislim, potpuno je genijalno da se sve ovo desilo i da sam stekao porodicu, da sam našao divan posao koji nije ni izgledao da će biti moj. Tako da stvarno sam super zadovoljan svim, a sve ove okolnosti nekako mislim da je najpametnije uvek sagledati sebe, porazmisliti u nekim teškim trenucima, neka ti se nešto čini teško, šta bi mogao sad dobro da uradim novo, i onda iz tih iskušenja saznamo neke nove svoje stvari, neke nove mogućnosti i otvara se hiljadu nekih novih polja. Jel ti spadaš među one ljude koji su ove godine zapravo nešto novo naučili o sebi? Apsolutno da, a na primjer... Pošto, znaš, ono stalno pričaju, znaš, uživajte, posvetite se sebi, znaš, da, a ljudi se ono kao u svemu tome ono dosta stisnu. Da. Pa ja uvek volim da čujem da neko zapravo to uspeo da iskoristi taj savjet kako treba. Sad ću da ti kažem šta se meni desilo. Znači, ovo je možda ono baš i nekako ekskluzivna prilika, pošto stalno igram, non stop sam igrao, 25 godina, ovo što sam rekao, svako veče, ono, ne budem kući zato što sam u pozorištu. Meni je nedostajala nekako u krvi, u mozgu je meni drama, ono, kao, ja sam čovjek drame, odnosno glumac je aktor, čovjek akcije. I pošto je ta akcija onemogućena u onoj količini koja je postojala svih ovih 25 godina, onda sam ja akciju bacio na papir. Tako da sam ja počeo ozbiljno da pišem. I kunem ti se, u određenim trenucima kada bi nešto, ne znam, odgledao ili pročitao ili razgovarao sa mojom Sandrom ili Sofijom, kažem izvinjam se, imam sad, i ono uzmem i bacim se. Tako da sam napisao nekoliko stvari koje ne mora ništa specijalno da se desi, ali taj trenutak dok sam pisao, onda sam shvatio kolika je mogućnost tih ljudi koji mogu da koriste pisanu reč za ispoljavanje i menjanje ovog sveta, ispoljavanje svega onoga što žele da promene. Odnosno ljudi koji imaju vreme
za to. Jel? Tačno, tako je, tako je. Ti si iskoristio vrijeme koje ti je dato, eto, na dar, i ovaj, daj taj papir da vidimo, da virnemo, evo, nećemo prepisivati ništa. Pa ne, unutra je, u digitalnoj formi, za sada, mada si u pravu, ja volim, ono, pomislio sam i morat ću jednu trenutku, ona, prebacim na papir da bi mogao sa drvenom olovkom ili ono crveno-plavo da ispravljam, da podlačim, da bi vidio šta će da ostane, šta neće. Dobiješ jedan rezač za olovku drvenu od mene. Respekt za sve koji ih koriste. Tako, inače, hvala. Evo, ova platforma u okviru koje se svi trudimo da prekinemo muk koji smo čuli, tiče se svih nas, zove se Free Space. I, i meni je posebno zadovoljstvo upravo zbog tog naziva, jer nekako je to ono što nam svima treba. Ja vidim da ti se osjećaš slobodno. Pa ne, dobro, znači... Nadam se da se ne varam. Ne, ti si okej, dobar ti utisak u tom smislu i mi uspevamo da budemo svakako slobodni, ono, svakako. I koristimo svaki mogući trenutak, čak i pronalazimo neke nove slobode. Naravno da hiljade stvari i slobodan prostor nedostaje. Mislim, prva stvar, da budem potpuno iskren, i tu se saosećam svim mojim kolegama muzičarima. Dakle, ova godina je nekako najtiša i najmanje muzikalna, odnosno bez muzike ikada. Ja se ne sjećam u svih ovih godina koliko sam ovdje na planeti da je ikad veća tišina bila. Čak i 90-ih, čak i te 91. 92. kada je počela neka politika i tako dalje, čak i 99. ono u vreme bombardovanja, kada... Ali tad mi se čini da je najviše i bilo svega toga. Bilo koliko je ludilo. Gotovo nerealno. Evo, da. Ne znam kako da prenesem, ježim se kada pomislim na koncerte na Trgu Republike ili u Novom Sadu ili Valjevu ili ono, znači koncerte sa 10, 15, 20, 30, 300, 400 hiljada ljudi. 400 hiljada ljudi, ono, koji su zajedno, ono. Ne sjećam se koja slična stvar je skoro okupila toliko i toliko ljudi na jednom mjestu i stvarno, kažem, ova godina je u tom smislu što se to kao slobodnog prostora i muzike, to ono, i šta je s tim ljudima, ja se pitam. Mislim, naravno, znam, imam drugare, pa oni su isto pronašli svoje neke, ne znam, vežbaju, snimkaju, nešto rade, neki su po školama i tako dalje. Ali stvarno, ono, ovo što se desilo, neki je tu gvint, ono, Bill Gates nije našao rješenje za to da nam pušta malo više muzike. I cijela ova ekipa, ovaj Zuckerberg, kako ga zove moj burazer, i tako dalje. Znači, oni nekako, ono, šta je ovo, pustili su reglere i kao, ajde, naručujte klopu, ali gde je ta muzika, gde je dešavanje, kako to možeš ispoljiti? Ok, pustiš karaoke kući, pustiš ploču, ja puštam, imam dole 300 i nešto ploča, tako da to je sve u redu, ali koncert, zajedno, dešavanje, festivali, ono, neviđeno mi u stvari dostaje. Taj human touch, jel da, to je ono što smo shvatili koliko nam je zapravo u životu važno. I tu e sad su, kada tu... si već... Tu su i drastične promjene, tu su i sudbinski trenuci, ono, jednostavno u četiri zida je nemoguće. Mislim, mi smo definitivno, ja sam biće ono koje non stop voli da bude napolje, non stop, ono, zidovi su neprirodno mjesto za svako ljudsko biće, definitivno. Isto, ali znaš kad sam shvatila da nešto nije u redu? Onog trenutka kad je počelo da mi prija moja četiri zida u svom ovom ludilu, znaš, kao, da, e, to sam se uplašila za sebe. E, da. Ali kada već pričamo o toj tišini koja je nastala i o tom muku i u smislu tih spuštenih reglera, ja sam nešto pomislila da će možda ova 2020. godina u tom smislu da nas natera možda da shvatimo značaj svega toga, znaš, jer mi sada vreme provodimo i pojedinačno i u svojim porodicama, tako ovo subotom u 9 uveče, uz muziku, uz film, uz snimak neke pozorišne predstave, zar ne? Da, provodimo, ali malo je, kako bih rekao, gledao sam skoro Građanina Kejna i neke druge filmove, malo je sve suviše izrežirano. Mislim, pritom, odmah stavljam distancu, ne pravim bilo kakve paranoične pretpostavke, nego jednostavno da je taj kolektivitet i ta mogućnost da nekakvog slobodnog izbora drastično opao. Odnosno,
Nekako mi se čini da je civilizacija kompletno negde uparkirana, da je jednostavno smo došli u te svoje neke torove i da smo tu preko ovih sokoćela, ovih koji ti i ja koristimo i te kako praćeni, to je opšte poznato. Neki ljudi su zbog te slobode u zatvoru, jel? To je opšte poznato. Otkrivajući nam sve te slobode, odnosno te njihove kontrole. Tako da se ja ipak nadam da će ovo da će se nakupiti određena količina jeda, besa, kroz nešto kreativno mora se ispolji i mora će da dođe do nekog oslobođenja, do nekog, do neke nagle velike promene. Svakako. E sad, da li će se ispostaviti, ja se nešto brinem, ne znam da li je tvoja ekipa takva, ali moja ekipa je prilično, mislim, prijatelji i drugari, prilično su po kućama. I sad, da li će doći do jedne, ovo je već 9 meseci, velike adaptacije na to kao kuća, kuća, kuća i onda odjedan put sad u tom svom nekom narednom životu će kuća da bude pretežna dimenzija, brinem se da će nekima to postati kao obavezno, odnosno to je malo frka. Da, vrlo je frka, ali srećom pa kuća i dalje može da prima prijatelje, ako Tačno. ništa drugo. I u kući može umetnost i kultura da se konzumira dok ne bude još nešto drugo jel, na meniju. E sad kada pričaš o tom nekom oslobađanju kroz umetnost, ja sam negde uvek smatrala da ta katarza lična koju svi težimo i može da se ostvari jedino kroz ljubav i umetnost, a negde i izjednačavam ta dva pojma. Ako se uhvatimo čvrsto toga, da li stvarno možemo da je doživimo? Šta ti misliš? Onako nevezano za sve okolnosti, jer kao čovek ono da bi bio ono normalan u glavu, što bi se reklo, i onako slobodan lično stvarno mora da radi u tom smislu na sebi. Što se tiče ljubavi, definitivno to prvo i mislim kada se ljubav desi da je to osnovna i ono svevasionska katarza u kojoj nisu sve stvari uvek fenomenalne, predivne, nekad su i ono, bolne, nekad je pitanje stalnog dokazivanja, stalne provere, ali jednostavno to je osnovno i za to valja ginuti. Znači, kada voliš, to je to. Znači, čuvaj to svakako, mislim, to je broj jedan. A što se tiče katarze kroz umetnost, baš sam danas pričao, imao sam čas uživo sa decom ono, u školi, prvi korac i glumačka škola, predivna ova škola jedna, i onda sam baš pričao... Samo reci da je to bilo pre 5 popodne, zato apsolutno, što... Apsolutno, okej. Okay. Apsolutno, apsolutno. Vidiš da sam na vreme došao, obukao majicu, bluz eksplozor. Da, pa vidim, odmorio, večerao. Da. I pričao sam im baš o tome, pošto sam ja glumac metoda Lee Strasberg, u kome to je nastavak sistema Stanislavskog, da ne opterećujemo sada ljude, ali taj metod su svi veliki glumci i pre i danas naučili koriste ga da bi kroz te katarzične trenutke u kadru Meryl Streep, Daniel Day-Lewis, De Niro i ostali, da bi kroz svoju katarzu jednostavno i emocionalno pamćenje izazvali kod svih nas to. I to je apsolutno moguće, to se dešava i ispred bioskopskog platna i ispred televizijskog ekrana i naravno u pozorištu. I u stvari, kad pogledam, u pozorištu je najveličanstvenije, jer vi fakat osetite u toj direktnoj interakciji između publike i glumca, odnosno glumice i glumca ili glumca, osetite ono se desi, ono bam, osetite kako dolazi do tog velikog ono božijeg ono umivanja od svega i stvarno postoje fantastične predstave i dan danas, a ono što bi sad ukazao i stalno koristim priliku, naši ljudi, moje kolege, svi glumci i glumice, non stop rade, mi non stop šljakamo, radimo probe, pripremamo nove predstave i koristimo svaku priliku da izvodimo te predstave. Evo sad kada je bilo ovih nekoliko meseci kada je moglo da se igra, svako malo smo jurili da vidimo da iskoristimo priliku da igramo, jer jednostavno se pojavila odjedan plus neka fama, ja šta je sa tim ljudima, mislim nemoguće da igrate predstavu ako ne probate mesecima. Jedno vreme, za razliku od mog početka, ja sam 95. počeo da igram i da spremam profesionalno
predstave su se spremale 4, 5, 6 meseci, jedna predstava. Tržišnom utakmicom i svim ovim što se dešavalo, pogubno po nas, možemo o tome da pričamo o uvođenju tržišnog sistema u Srbiji, smanjilo se i vreme, odjedan put se pojavilo kao normalno da se sprema predstava za 28 dana. Sa ovim smo dobili priliku da se pozabavimo materijalom mnogo duže. Ja upravo sad u pozorištu Lektira zajedno sa mojim studentima Ivanom Vuković, Nikolom Štrbcem, Janom Vučić spremam Idiota Dostojevskog u moje dramatizaciji, to je deo mog doktorskog umetničkog rada. Tako da mi na tenane fino ono razlačimo i spremamo se za trenutak kad nas puste da igramo. Opa, lepo, lepo je ceniti vreme koje ti je dato na taj način i da je moguće sve to odraditi kako treba. Kada smo viš kod pozorišta, ja ga ceo život zovem život uživo, jer to je meni pozorište. Šta god da se igra na tim daskama koje, jel te, život znače, nekako ne može da te ostavi stvarno ravnodušnim. I vrlo zanimljivo, kad mi je Nataša rekla da ćemo ti i ja večeras da razgovaram, ja sam bila pozvana, yes, jer poslednji put kada sam ja bila u pozorištu, što mi se čini kao da je bilo pre 5 godina, bilo je pre par meseci, gledala sam tebe testirano na ljudima. Opa! Maja Pelević, Bojan Đorđevi, je li tako, autorski tim predstavio čiji si i ti deo i negde me stvarno onako zakucala dobro, iako je ona onako samo na očigled dosta jedna lagana, razigrana priča, šarena, znaš, ono, ja sam ostala, sedim ovako kao u stolici i u fazonu, brate. Jako lepo je tu, recimo, predstavljeno, tu je samo naravno jedan segment, tako da ako niste gledali, zapišite sebi, pa kad se bude igrala u Ateljevu 212 da pogledate testirano na ljudima, stvarno fantastično. Ta neka ono magla od granice između virtuelnog i stvarnog života, taj reality u koji smo neminovno svi uvučeni, gde mi svi nekako u stvari često mislimo da imamo slobodan izbor, a da su nam izbori generalno u životu nametnuti. Da. Jel postoji slobodan izbor danas uopšte? Znaš šta, mnogi ljudi, da budem vrlo direktan, zaboravljaju na mogućnost da mogu da biraju. Ako bi se malo pozabavio sada politikom, vratio bi se na jednu drugu predstavu koju sam do skoro igrao, Vox Day, građanska neposlušnost, koju je Zlatko Paković režirao, koja je bila neposredno pre ovih poslednjih jadnih izbora. Jedna od glavnih stvari u toj predstavi je bilo da mi ljudima pokažemo i dokažemo upravo to što kažeš u stvarnom životu, u pozorišnoj predstavi, da je Ustav, 254 člana Ustava, podrazumeva obaveze svakog od nas, ali ima toliko prava koje mi ne koristimo. Toliko prava. I onda kada pričamo o tome, ljudi zaboravljaju mogućnost da sutra može da se neke stvari promene na neki drugi način, kako god to nazvali, što se toga tiče. A što se tiče ličnog, ovo što sam pomenuo, to je moj utisak, ono, onda stalno me Sandra, to je žena moja, ono, kao ti si levičar, ajde prestane više, to je gotovo, videli smo već neke sisteme koje su propali i tako dalje. Ali šta hoću da kažem? Stvarno mislim da od 2000-te, od kako je nekako naglo uvedena tržišna liberalna ekonomija ovde, da se naš narod, naš mentalitet i naša porodica vrlo nije snašla. Sofija je bila mala kada je u obdaništu govorila svaki drugi, treći dan, a pošto je empatična, naravno, razveli su se roditelji od ovog drugara, od ove drugarice i tako dalje. Šta se desilo? Od jedan put je bilo kao ja ću da biram i onda je došlo do jednog masovnog preigravanja u čemu su se razni ljudi ono pogubili, kao uzet ću ovo novi kredit, onda ću da ono kupim novo kolo, novi stan, onda ću tu da dovedem neku figuru ko će biti moj novi čovek. Ili, ono, potpuno ludilo je nastupilo i jednostavno mi se čini da tu nismo oprezni, ne vodimo dovoljno računa o tome ni šta jedemo, ni čime se bavimo, ni gde idemo, ni šta čitamo, ni šta gledamo i nekako ljudi... Da li misliš da nam je to veštački nametnuto, da mi to zapravo sve možemo na ličnom nivou, pa sam tim ono više pojedinaca čini zajednicu? Naravno da je nametnuto, zato što u samoj suštini, i to kad pričamo otvoreno, nije problem Vučić, i nije problem Tadić, i nije problem bilo ko od njih, nego su problem
multikorporacije koje postavljaju sve na ovoj planeti i koje ono jednostavno uspostavljaju razne sisteme. Prema tome, kad mi budemo shvatili, a shvatit ćemo kada se drastično nešto bude promenilo, zašto su ta neka imena, to jest te neke figure tu bile postavljene, a postavljene su nekom drugom rukom, onda ćemo shvatiti da se rukovode i našim životima. Obrnutim smerom, ako bi se upoznali sa mogućnostima da možemo da koristimo naša prava ustavom zagarantovano i da kroz kreativnu građansku neposlušnost, a koji je moj konkretan predlog za to? To je da kao što se desilo na poslednjim onim velikim protestima i na ono, bilo mi je ono kao katarzično kad sam vidio kad su ljudi seli ispred Skupštine. Prema tome, doći će dan, ne treba niko nikoga da gađa, da udara, da čupa, to smo već ono, upropastili. Upropastili smo u tome Da. 30 godina, zato što je 90. godine, to je 91. ono, 9. marta su trebali ljudi da sednu, a ne da se čerupaju. Ali ti koji su se čerupali su nas odveli u nasilje. Ne treba nasilje. Gandhi, sedneš, svi sednemo, generalni štrajk, šta je bilo, hoćemo normalne uslove. Tek kada bi seli svi, onda bi Evropa rekla, uje, ovaj narod je ozbiljan i ovaj narod ne uvažava sve ovo fake političko što se nameće. Prema tome, ljudi, Da li misliš da je u jednoj Srbiji sa nama ovakvima kakvi smo, da li misliš da je to moguće ili je to sad samo ta priča koju ti pričaš je fantastična, ali da li veruješ u nju ili je to kao neka utopija možda? Ja stvarno mislim da je moguće. Najiskrenije, mislim da je moguće, jedino što stvari nisu nazvane pravim imenom. Odnosno, što se te borbe tiče, da ne zovemo borba, zato što to kao borba podrazumeva i neki oblik nasilja, što se tog sukoba tiče, mišljenja, da to tako nazovemo, moramo tačno da znamo ko je sa one strane, a ko je sa ove strane. Narod 99,90% ovog divnog, lepog naroda, ovoj divnoj zemlji, to može da uradi. Samo jednostavno moramo da se otrgnemo, da skapiramo tačno kako se šta zove. A ono što je važno, ja stalno pričam o ovim klincima, kada ima tu klinac od 18 godina, neki su 17, ovi s kojima radim u školici, kažem, vi ćete na sledećim izborima da se pitate. I onda ono, vidiš 3.000 znakova pitanja u čemu se oseća u stvari gomila neke neodređene rezignacije. A to je zato što je očigledno da nisu pričali sa roditeljima o tome, zato što ni roditelji se ne bave time i tako dalje. Prema tome, verujem, optimista sam, doći će trenutak svakako u kome će da se desi ovo kreativna, fina, mirna građanska neposlušnost koja će da donese neki benefit. Da, pošto umetnik je, to se opet kažem, ne pričamo samo o 2020. godini, ono samo da se razumemo, nego ove godine nekako imamo vremena više da sve stavimo u neki okvir zarad razumevanja stvari. Ova godina je pokazala da je umetnik možda najmanje cenjen u ovom društvu, da je kultura nešto što ne zavređuje državni budžet, iako je nešto što pripada svima, a budžet je nešto što opet potiče od svih nas. Znamo da posebno ovde u Srbiji, na Balkanu, u regionu, nije to samo do Srbije, u ovom delu Evrope, da kada se neke značajne promene dešavaju, uvek se dešavaju kroz neposlušnost. Šta je građanska neposlušnost? Evo, čuli smo, to je svaka generacija ovde unazad x decenija mogla da doživi. A šta bi u ovom smislu bila umetnička neposlušnost? Umetnička neposlušnost. Znači, ne treba da postoji umetnička neposlušnost. Umetnost treba da se bori, bilo koja vrsta umetnosti je, bez obzira da li se radi o glumcu, slikaru, dramskom pisu, po mom mišljenju mora da ima vrlo jasne etičke izbore i da vodi računa sa svakim svojim zadatkom, svakim svojim poslom, šta time čini. Šta učitavamo? Znači, to uči mi moje studente, pošto sam vanredni profa i onda mi ima objašnjava da moraju da saslušaju reditelja, da ispoštuju producenta, gde se nalaze, u kom pozorištu ili u kojoj produkciji, da budu poslušni. Kada saslušaju sve instrukcije, svih, uključujući reditelja, onda moraju da učitavaju poruke. I kroz te poruke, zato što je glumac finalni autor, bez obzira šta je igrao, on može da učita poruke i te poruke su vrlo jasne publici, zato što je on glavni repetitor i prenosnik. Znači, umetnost mora da bude u funkciji, apsolutno, umetnost i jeste i gluma i pozorište jeste učiteljica života, na primjer.
Definitivno. I kroz pozorište je, verujem apsolutno da može da bude neka varnica za neki promen. Ali ti si potpuno u pravu, ne radi se samo o ovoj godini, mi godinama imamo katastrofalno nizak budžet za kulturu. To je ono komično i u stvari tragično, zato što nikada, koliko je meni poznato, na teritoriji Evrope nije postojao takav budžet za kulturu. Tako da je potpuno fantastično da iole bilo šta postoji. A postoji, ja sam bukvalno ne za nagle promene, ja sam za nadgradnju svega. Jednostavno, priča se o tome šta je sa pozorištima, da li bi trebalo dođe do nekih promena i ono. Definitivno treba se ulaže više. Definitivno treba da se prekopiraju neki zakoni koji će omogućiti stvaranje novih trupa, novih galerija, novih filmskih nezavisnih produkcija, u kojim će se recimo od lutrija, od ovih gluposti što se dešava na utakmicama, od jedne karte na fudbalskoj utakmici ili šta već, odvajati po zakonu, odvajati 10%, 5% na pravljenje novog budžeta, to jest novih stvari koje će da postiču to. Prema tome, nama trebaju sistemska neka rešenja da bi ono, i nadam se, sad ne znam, prvo mora dođe do ove promjene, pa će onda valjda bude dođe do sistemskog rešenja nekog. Ne znam. A kada govorimo da je umetnik najmanje cijenjen, da je kultura onako baš na niskom nivou, kada se oni koji se za to pitaju, pitaju, znaš, kao ne pričamo samo u finansijskom smislu, pričamo, evo vidimo sad ovo poslednjih i dana i meseci, kako se u parlamentu kao ono tema od nacionalnog i državnog značaja, znaš, kao pojedine tvoje kolege akcentuju i daju im se razne neke titule koje ne postoje, neki epiteti koji su jezivi. Znaš, kako je neko ko je kritičar društva kroz, sad ne znam kako najbolje da se izrazim, ko je kritičar društva kroz svoje delo. Znaš, mislim, ti kada postaviš neku ulogu i staviš je na scenu pred ljude, znaš, on će tebi dati nešto da ti sam shvatiš. Mislim, to su ti ljudi. Ajde sad da ih ne imenujemo, mislim, ni ko ih je pljuvo, ni koga su pljuvali, ali su glumci i reditelji u pitanju, mislim. Ne, zašto? Znaš, da li se umetnici generalno, kažem, da li je muzičar, glumac, više nije ni bitno, ali kao čovek iz kulturnog sveta, da li je stvarno moguće da njih koristimo za spin nekih šestih stvari i da se zataška nešto drugo, i da li je moguće ono da će neko zdravo razumski to dozvoli da se dešava? To je pitanje. Da ti kažem. Pošto da vidimo, ti kažem. Da teme su trajale nešto dva dana i treći više ništa, znaš. Znaš o čemu se radi? Radi se o tome, na primer, možemo da je imenujemo, napad na Seku Sabljić je zato što je se plaše. Oni se plaše, oni ne mogu jednostavno da shvate, oni se plaše njene umetnosti, oni se plaše jedne njene uloge, oni imaju u suštini strahu poštovanje za njen jedan kadar. Znači, definitivno sam siguran, ti ljudi, svi zajedno, ceo establishment i sve to što rade, a rade upravo zato što žele da dosegnu i da skapiraju kako je moguće da to žena uradila. I sad je skinuti ili probati da zapljuneš boginju, to je kao, sad ćemo mi da budemo smeli. Vrlo konkretna stvar se desila, tu je u vladi Ranko Dmitrović izvesan, u ministarstvu za socijalna pitanja, ne, za pitanja porodice ili šta već. Posljednja moja... Aha, da, to je ovo novo osnovno. Tako je, posljednja zvanična premijera moja je u CZKD-u, Srebrnica, kad mi je ubijeni ustanemo isto sa Zlatkom Pakovićem, i taj čovek se okomio i pokrenuo lavinu komentara preko društvenih mreža, gde sam i cela ekipa i ja imao neverovatne negativne ono, dane, odnosno gomilu agresije, sa kojim ciljem, zato što je posle toga dobio čovek, ne zbog samo tih komentara, nego i svih drugih, dobio nagradu kroz to ministarstvo. Prema tome, to je sada jedna ekipa ono koja se okuplja ono urlušina, nekih lešinara koji sada kapiraju da je peti čin, uskoro je kraj utakmice i daj šta daš, i jednostavno oni gube
svaku moguću ono koordinaciju i u ostalom vidiš da su već polako počeli sami sebe da nagrizaju, da oni više ni ne znaju gde da udaraju. Sve što rade vezano za kolegije u skupštini ili bilo gde što koristi je definitivno samo iz strahu poštovanja. Jer, obrni okreni, sve što se dešava, evo što si pomenula, gledaju se filmovi, gledaju se predstave, sluša se muzika, neki od tih umetničkih dela nadahnjuju ljude da preguraju ovo što se dešava sada. Mislim, tako da, to je samo to. A oni, to su sve carevi, oni su svašta već pregurali, svi ti vitezovi, te heroine, tako da ćemo da preguramo i ovo. Živela sek! Živjela seka, i sviđa mi se, da, oni se plaše, da u stvari ta moć koju ona ima je njima neshvatljiva sviđa. Ja mi se, hvala ti. Neshvatljiva, naravno. Dimenziju, ja moram sa svima vama da ovaj, podelim jedno svoje iskustvo na tu temu. Gospođa Nušić, čini mi se da se zove predstava, jao grozno, ne mogu sad da se setim. Uglavnom, Beogradsko dramsko pozorište je pitanju, bila je premijera te predstave i gospođa Nušić. Ja, užas. Znači, ne mogu stvarno naziva da se setim. Beogradsko dramsko? Da, da, da. Dobro. Ne bitno. I uglavnom, ja sam gledala tu predstavu, sticajem okolnosti, sedela sam iza jednog od ministara, koji je sedao naravno u prvom redu, i predstava počinje, znači u prvih tri minuta te predstave ide da je ministarstvo unutrašnjih dela skraćeno MUDA, i cijela sala, ha, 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 i ha, setila sam se, tri klase i gospođa Nušić, tako se zove predstava. Ministarstvo unutrašnjih dela su MUDA i cela sala, naravno, mislim, haha, jesu, stvarno je dobra fora i mislim, u kontekstu je cele priče i tako dalje. Ta osoba, nije bitno koji je ministar i tako dalje, niti se nasmejala, niti ti shvaćaš da ona nije ni skapirala, kao da je seo, da je gledao, da su ga klikali u prvom redu i da je otišao, ali mislim se jednom će doći neko ko će zaista da gleda i shvati o čemu se tu govori, znaš, kao tako da je ono bilo dosta fani i naravno izašao je na pauzi i nije se vratio. No. zbog toga što je se dešava, mislim, mada ih retko viđamo u pozorištu, praktično ne znam ni jednog aktivnog političara da dolazi, ne samo iz ovog saziva, nego iz prethodnog. Bila je predstava Zoran Đinđić u Ateljeu 212, koju je režirao Oliver Frljić, i onda je na moj predlog, stvarno, sam mu predložio, daj molim ti, kad god igramo predstavu, da bude stalno upaljeno svetlo u sali. Znači, nema prijatnog mraka za publiku, zato što smo znali ko će sve da dođe na predstavu i ne možeš da misliš ko je ludilo, da nojevi. Ne, svi su bili nojevi, ono, kao gledaju, tak, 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 tak. Kao poruka, pomenuo me, nije me pomenuo, a pritom je ono svetlo, ne možeš da ustaješ, batice, znači ne možeš da ideš, ako ustaneš, onda je veliki problem. Ne možeš da pobegneš. Nema, smo se, za tebe smo se spremili. Genijalno, inače Oliver Frljić je stvarno neviđen lik, možda jedan od najvećih savremenih umetnika u regionu, ja stvarno imam ogromno poštovanje prema svemu što je do sada radio, nisam sve naravno uspela da ispratim, ali ono što ja sam uglavnom u okviru Bitefa, pošto on je nekako uvek otvoren za Frljića. Samo da skrenem pažnju, ja sam radio sam dve predstave sa njim, tog Đinđića i pre toga Oca na službenom putu, a par godina kasnije uradio predstavu o Aleksandri Zec u Riječkom pozorištu, koja je pokrenula ono što se sad od skoro dešava, otrežnjenje hrvatskog naroda vezano za to što se desilo tamo sa tom devojčicom i tom porodicom. Znači, Oliver Frljić, ovo što sam malo prepomenuo, je kroz pozorišnu predstavu dao Žišku, prodrmao je zemlju da nekoliko godina kasnije dolazi do katarze, do otrežnjenja. I nama treba jedan festival takvih predstava na te teme, da uzmemo malo, da se properemo i da idemo dalje. Apsolutno se slažem, ja i da radimo na tome, i to je jedan vid prekidanja muka svakako na mnoge teme. Ti si dete,
Pa dete si dalje, šta, to ti je, takav ti je duh, šta ja da ti radim. To koje si godište, koliko godina imaš, to više nema veze. Ovaj, do duše Da. znam i neke druge članove tvoje porodice, tako da mislim da vam je to nešto genetski. Dobro. Da, znači, ti si iz glumačke porodice, ozbiljne glumačke porodice, pritom si i dete loših muzičara, jer si bio jedno vreme i frontman tog benda. Pritom se baviš pedagogijom. Tako je. I negde možda više od drugih ljudi koji su onako više okrenuti jednoj sferi umetnosti, imaš uvid u to šta se dešava kompletno, mislim, ono na više nivoa. Taj pedagoški rad mi je jako zanimljiv. Šta ti na osnovu svih iskustava i životnih i poslovnih i porodičnih u krajnjoj liniji, šta ti pričaš tim mladim ljudima? Šta su vrednosti koje su večne i koje vredne, postoje li neke vrednosti koje oni još uvek ne razumeju? Budući da su onako potpuno druga generacija, mislim, drugačije se raslo i sasvim je normalno da drugačije razmišljaju. Apsolutno. Nama, pošto sada vodim klasu koja je druga godina glume, je u prvom semestru, znači prošle godine, to mi je druga klasa, znači uvijek je na početku prve godine to brzo upoznavanje. I ja, kao i oni, moramo brzo da prepoznamo gde su nam mogućnosti, gde su nam ograničenja. Odnosno, šta je falilo eventualno da se učita vezano za disciplinu, za posvećenost, za ono gde smo kao nešto nismo pročitali, nešto nismo odgledali i tako dalje. Ono što je meni važno da ih ubedim i da ih ubedim u moju jednu od mojih molitvi, a jedna od mojih molitvi je puko ono scenična, odnosno direktno je vezana za scenu, a to je da se pred svako izvođenje zahvalim svim prirodnim i svim mogućim silama za ono što će se desiti, ne samo što ću ja igrati, nego i moje kolege i što se stalno dešava, ne samo za pozorište, nego i za baletske igrače i za operske pevače, za sve žive ljude koji se time bave, i onda im kažem samo da je divno što su to odabrali, ali da će retko kad osetiti baš zadovoljstvo. Da je zadovoljstvo samo u tome što su to odabrali i da je vrlo mučno ume da bude i da nikada nije super i da nikada nije kraj i da kada pomisliš i kada ti neko kaže kao kako si ovo i to je tačka, ne, nikada nije kraj i u tome je i velika mogućnost. Zato što ovo što si rekla, veliki deo toga što meni održava energiju, naravno taj posao i ono sve to čime se bavim, šta ih učim? Učim ih upravo, dosta je smutno vreme, sad je dosta komplikovano da napraviš ovo što sam malo pomenuo, etične izbore. Šta se zaista dešava, šta biram, koju zadatak biram, koji ne biram. Ljudi sa moje prethodne klase su vrlo uspešni, ja radim na privatnoj školi, pri Singidunum, Sinergija, ali su vrlo uspešni zato što sam od njih tražio stvarno da budu na neki način lovci, da tačno mogu da namirišu šta je dobra prilika, ali da vode računa jednostavno da ne budu, da ne, se ne nađu u nekoj nemiloj situaciji gde po pitanju etičnosti i morala ne znaju zašto su to radili. Moramo da znamo zašto nešto radimo. U svakom mogućem trenutku i postoje često trenuci kada jednostavno nešto ne trebaš da radiš. Nekad jednostavno treba da iskuliraš, nekad moraš da napraviš pauzu i tako dalje. Tako da... A šta je njima od svega toga najmanje jasno? To, u svom ovom mutnom vremenu i okolnostima u kojima neko raste i sazreva. Najmanje im je šta mi je jasno, najmanje jasno? Jedna od stvari koja im je, ono, nije jasna je da će moći svojim poslom da promene svet. Znači, u to ne veruju toliko. Znači, da će moći kroz glumu jednostavno da menjaju svet i oko sebe i na širem planu i da i tekako mogu da utiču i da taj barjak slobode koji nam donosi gluma i tekako trebaju da prihvate i da ga nose hrabro. I ja ih baš ono svaki čas i iznova im pumpam tu energiju i mislim, stvarno izlaze takvi, ona prethodna klasa je takva i verujem da će i ova klasa i u budući koliko god bude prilike da radim to. Mm-hmm. Gledala sam, nedavno je bio koncert Nika Cave-a na koji sam se ja stvarno smrzla. Mislim, ono, meni je to, ja tako zamišljam, pakao, on sam sa klavirom na sceni i nema publike. Gledao sam. Ona, da. Onaj film. Da. Je, da.
I to je, znaš, kao negde to se strimovalo i ja naravno kao sečem vene na Nika Kejva, kao super, ja moram. I kažem, ja tako zamišljam pakao, znači on sam scena, kao mi smo tu negde iza nekih ekrana, ceo svet kao to prati, ali kao nismo tu. Iako osetiš ti tu emociju, jer kao predaš ju se, zato i gledaš. Ali onda kao, polemišem sa prijateljima i budem u fazonu kao, čoveče, mislim, ono, ako je ovo budućnost ovog sveta, kao, počet ću čupam kosu, užas, mislim, kao, šta ćemo radimo, kao, mi sami za zobom. Znaš, ono, to je onaj pogub moment. Kaže meni, prijatelj ima ćerku koja ima 10 godina sad, kaže, šta ti je, čoveče, pa nju ne zanima ništa što je van ovog ekrana. Kao, znaš, njima je super sve, znaš, kao, budući ćemo, kao, kupujemo te i tickets za i koncert i ono kao gledat ćemo ga ono na gajbi u kolima u kupatilu, mislim na ono na Ne, vešaš ne, ovaj, ne, na ne, tronu, ne, ne, kao, čekaj, čekaj, ja, to zono to ne može da se desi, razumeš? Ne, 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 slušaj, bit će ono novih nekih dešavanja, tih tehničkih pomagala, ne znam, brža kupovina karata i to, ali vidi, bio sam pre 3 godine smo bili u Grčkoj i onda smo išli na Epidaurus, mislim, ono, jedno od antičkih teatara, onako kako je stvarno izgledalo pre nekoliko hiljada godina. Ludilo, 5.000 ljudi gleda pozorišnu predstavu. I'm sorry, dakle, Bill Gates i svi ostali, izvinjavam se, ali nama, kao i Rage Against the Machine, koji je trebao da održi koncert na olimpijskom stadionu u Berlinu. Znači, ono, nemoguće da se to ne desi. I nemoguće da stvari se neće odvijati, mislim, ono, neće se te osnovne stvari nikad neće nestati, ne mogu da nestanu, jer evo, na kraju krajeva, ako nas zatvoru 4 zida, ako smo to što se desilo ove godine, znači brzo civilizacija jednostavno dilituje i to samovoljno. Znači neće se to desiti. Biće odlični đaci, biolozi, farmaceuti su smislili već vakcine, razne kakve god da su, i mi jednostavno, kako smo klinci bili, primali smo vakcine, primit ćemo ovu, idemo dalje. E sad, jeste opomena, jeste tačno da je priroda ljuta, ima razloga da bude ljuta, ono. Evo, baš sam od Sandra moje kaže, zamisli podatak, ludilo. Neko je izašao sa podatkom da mi godišnje, znači u 12 meseci, 365 dana, pojedemo 60 milijardi životinja. Mislim, malo, Kakav ludilo podatak. mozga, ludilo mozga. Prema tome, ajde malo da razmislimo, ajde malo da ono vidimo šta možemo da uradimo, ajde malo da vozimo bicikli, ajde ne moramo da vozimo toliko automobila. Mislim, stvarno promene su moguće i nabolje, i ja verujem u to, apsolutno. Borit ću se uvijek za to. Znači, bit će koncerate, ne brini se. E, hvala ti na ovoj količini pozitivne energije. Ja ne znam, ono da je neko mogao više da mi da večer. Govorio si o svojoj ćerki i o njenoj empatiji, pa mi sad pada na pamet, ima je, sigurno ima, kad im, mislim, ono, kapiram, živim s tobom i sa tvojom suprugom, nemoguće da je nema, ali generalno čini se da je mnogo manje ima. Generalno jedni za drugi i za moje poštovanje prema tvom poslu i shvatanje njega, tvoje za nečiji tuđi i tako dalje. I empatija je, recimo, uvedena kao predmet u, čini mi se, Danskoj, i to pre X godina, znači oni od osnovne škole imaju predmet koji, da li se baš zove empatija, ne znam, ali kao apsolutno se isključivo time bave. Da li misliš da bi to moglo da bude jedno od sistemskih rešenja za sve ove Apsolutno. probleme koje smo naveli? Apsolutno da, zašto to ne bi moglo da se uvede kao predmet? Mislim, ja sam u Danskoj, na koji sam išao na neki festival, sa dečim, sa Buhom, pozorište Boško Buha, išli smo i onda smo išli gde su nam rekli da u 7 dana je 30 predstava koje se igraju i da svakog dana ima gomila da možete da odaberete. Onda smo mi dobili podatak da sutradan, kako smo došli, će biti predstava za bebe. I mi kao, koliko je bebe? Pa od 5 do 10 meseci. I sada ekipa, ceo ansambl odlazi ujutru u, kako se zove, obdanište koje liči na svemirski brod. Ono, ulaziš ovaj. I sad ulazimo u salu koja je multifunkcionalna, gde su šareni jastuci na kojim sedi 20-30 bebica u onim, kako se zove, benkicama, i počinje pozorišna Evo. predstava koja traje
koje traje 45 minuta. Bebe, e sad naravno, predstava nije samo bla bla bla, nego je predstava za njihov uzrast. Oblici, boje, zvukovi, dve divne glumice koje šaraju po sebi neke oblike, pa ih šaraju na tabli, onda izlazi ta loptica, onda beba donosi tu lopticu, isto kaže, ovo je odgovara, odnosno, to su te zemlje, baš komentarišemo Danska, Norveška, Švedska, ono, koje su, mislim, možda socijalizam, pravi onaj socijalizam koji je bio, ali socijaldemokratija u kojoj taj socijalni moment, baš smo pričali, postoje države koje su se naučile ugledajući se na neke socijalističke države kao što je bila naša. Stvarno, SFRJ je bila inspirativna da se stvari empatije, stvari kolektivizma, stvari kulturnih centara, napretka u obdaništu, napretka obrazovanja, dešavale su se. Tako da je ideja, to je u stvari jedno od izbavljenja, da se ugledamo na neke bolje sisteme kao što je ta Danska i zašto da ne, bilo bi bolje apsolutno da se uvede što pre predmet empatije u osnovno obrazovanje pre nego građansko vaspitanje ili veronauka. Mislim, idite, rešavajte, ali empatija nestala zato što su ovo što sam rekao malo pre. Tržišni sistem je ubacio veliku frku među klince, a pogotovo među odrasle. Već sada godinama imamo priču klinaca koji pričaju o koliko košta automobil, koliko im košta gajba, koliko, mislim, jednostavno bave se pogrešnim stvarima, a to se vrlo lako ispravlja. Ispravlja se kroz jedno kvalitetno druženje u prirodi gde se u Pionirskom gradu ili ono u ono Gaju, ono na Zvezdari ili bilo gde u zemlji u nekih 7 dana, 10 dana kad su rekreativne nastave učitavaju prave stvari. Kada pomažeš drugarici, nosiš joj torbu, čistiš je patike ti zato što se ublotnjavila, zato što hoćeš da je pokloniš cvetić, a hoćeš da uradiš nešto, a nisi iskrivljene kičme, igra samo ovo i ne vodiš računa ni u čemu. Znači, moguće. Ne. Empatija, dobra ideja. Da, dobro. Znači, empatija checked. To moramo da radimo na tome, svi zajedno kao društvo. Slažem se. Kada već pričamo o tome, o tim vrednostima, jel da, koliko mi to košta telefon i vidi, moj je skuplji od tvog mnogo i mnogo je bolji, vidi kakvu kameru i šta imamo od opcija, moje patike su ove, a tvoje nisu i tako dalje, negde to materijalno je stvarno ostalo, postalo ono ideja vodilja svega što se radi. E sad, bez materijalnog ne možeš, mislim, bez novca ne mogu stvari da se vrte i tako dalje, ali nekako čini mi se da ne gledamo kao zajednica ispravno na taj novac koji se ulaže, jel da, kao investicija i negde često zaboravljamo da je od kad je sveta i veka da je umetnost, umetnici su imali mecene, neke imućne ljude koji su stvarali zadužbine, otvarali muzeje, restaurirali neke važne kuće i tako dalje. Iako se sami time nisu bavili, oni su prosto ulagali svoje sredstva u to, jel da? I negde danas kada se obratiš nekom imućnom, što su uglavnom neke kompanije, mislim, jel, ne pojedinci, ajde da uzmemo kao privredna društva, kada im se obratiš za neki kulturni projekat, znam iz iskustva, zato što radimo ovaj na organizaciji kulturno-umetničkih, jel, dešavanja, prije svega koncerata, ali kao svuda je isto. Kada se obratiš nekoj kompaniji sa nekim lepim, važnim i projektom koji ima neki viši smisla od samo ajde da održimo koncert i prodamo karte, znaš, zato što on postaje deo kulturne baštine, mislim. Posebno ako ti imaš neki festival koji traje 10 godina ili 15 ili 5, nije bitno. Znaš, on gradi neke nove generacije i uliva im neke nove vrednosti. Kad im se obratiš za pomoć, u smislu budite naši saigrači, u smislu hajde zajedno da napravimo nešto dobro za ovaj grad, za ovu zemlju, za ovaj region, za ovo društvo, svi te gledaju strogo kao, e, doćeš da im makneš kintu, staviš u svoj džep i tako dalje, znaš već kako to ide. Da li misliš da postoji neki način da tim ljudima, dakle, ljudima koji imaju kapital, koji mogu da ulažu u nešto, da im skrenemo pažnju na to da treba da ulažu u kulturu. E zašto treba da ulažu u kulturu? Postoje izvesni ljudi, biznismeni i moćnici finansijski, koji su stekli to svoje bogatstvo na ispravan način.
Definitivno. Kako kod nas, tako i u svetu. I kod nas postoje ljudi, to mi je poznato ne toliko za pozorište, ali mi je poznato nekoliko, ono, više primjera vezano za vajare, za likovne umetnike, da su verovatno da ono da bi imali te njihove umetnič ta njihova umetnička dela u kućama, oni su bili zvani i tako dalje. Ali ovo što si pomenula jeste sistemsko rešenje. A to je nešto što je recimo u Francuskoj normalno, a to je ovo što sam pomenuo da od lutrije ili od litra benzina ili od jednostavno država mora da ukaže na stvari i pazi šta se desilo, imali smo kulturni dnevnik. Godinama sam gledao kulturni dnevnik, to jest vijesti iz kulture na hrvatskoj televiziji i svi smo ono, ja, kako bi bilo super kad bi mi imali, s obzirom da se stvarno u Srbiji svašta genijalno dešava, veruj mi. Znači, ono, kada ljudima pričam, pošto sam bio svuda da ima struje u Srbiji, šalim se. Da, dobro. Ne, i šire. Ali kada igram pozorišnu predstavu, onda me uvek čekaju ortaci i u Negotinu, i u Valjevu, i u Leskovcu, u svim gradovima, ono, gde sam više puta dolazio, kaže, dođi da čuješ klinice u podrumu što sviraju, zato što je u kulturnom centru su dole prostorije za sviranje. I šta sam sve video, koliko mi je žao što nisam stalno imao neku uključenu kameru, to je ludilo, šta se svira? Ne samo rock'n'roll, pankerica i sve, nego razni žanrovi, razni genijalni ljudi, razni umetnici. E sad, zašto je pomenuo kulturni dnevnik? Znaš sad kad ide kulturni dnevnik? U pola jedan. Znači, on je ono, posle ponoći, ljudi, ono, mislim, stavljeno, prema tome, ne shvata ova trenutna vlast, ona prethodna je nešto, ali ni ona dovoljno, da je kultura, ovo što smo pomenuli za Seku i za ove sve ljude, ona je ono vrh društva. Znači ono što smo učili u ranije u školi, imaš nadgradnju celog društva, znači to je vrhunski, vrhunski, to je ono trešnja na vrhu torte jedne države. I ona mora specijalno pažljivo da se neguje i čuva. Prema tome, ovo što si pomenula, apsolutno je neophodno i to je deo ovoga što, na čemu treba da se radi, što sam rekao, nadgradnja, da mecene, postoji sistem u kojima će te mecene, ti ljudi koji bi uložili u festival na kojem radiš ili u ovu predstavu, evo ja na primjer se sad pitam, želeo bi ovu predstavu Idiot što radim, igrali smo mi po Srbiji već, ali bi voleo da odemo od Trgovišta, gde sam jedan put bio, to je najsiromašnija opština na jugoistoku, od Trgovišta do Banja Luke, od Trebinja do Kikinde, ali ono, do sada nisam dobio nikakvu sistemsku podršku za pozorište lektire. Znači, lektira nije dobila nikakvu podršku zato što nije Jasno. politički ono pozitivno i tako dalje. Tako da ti ljudi moraju, koji će ulagati, mora za njih da se zna, mora, kao što si pomenula ove divne primere iz istorije, da stvarno je tako bilo da se zna da je taj kralj uradio za tog i tog umetnika, mora da se zna, za te ljudi mora odgovarajući shodno vremenu da im se da određeno priznanje i naravno olakšice. Oni jednostavno moraju da Da, neki imaju benefit, kisicu. da. I te kako koristi vezano za to. Znači, to se definitivno, ono, to je definitivno rešivo. Znači, to može da se uradi, Da. samo da se promeni sistem gledanja. Mi moramo Go, jednostavno go. da mi moramo da ubedimo ovoga, ja imam jasan plan, evo, sve ću ti ga reći, koja je moja kulturna politika. Moja kulturna Slušam te politika je pomno. sled... Da, moja kulturna politika da DJ Jax, ovaj, što je vlasnik ove televizije Pink, sutra ili kad bude se otreznio malo, da promeni ime, televizija se ne sme više se zove tako, mora se zove Orange. Orange ili narandžasto. I A, s Orange is obzirom new na to, black. tako je, i mora skroz da se promeni i mora da dovede odma Tanju Jovićević da bude direktorka televizije Orange, da zove sve ortake koji sviraju funk, punk i tako dalje. I on jednostavno mora isto da dođe do katarze, a ujedno Pa dobro, i svira ga i ministarstvo DJ osoba. Jax, znaš. Ma dobro, ali vidi koliki je poguban uticaj vezano za ovo što se dešava. Mislim, ta Jeste, njegova zaista. televizija i to sve, znaš, ono, jednostavno mi možemo sve to da promenimo samo ako hoćemo, a moramo zbog klinaca, zato što klinci, ovi od 18, preuzimaju ulogu i da oni čine nešto, ali mi moramo jednostavno, moramo budemo aktivniji. Nisam zadovoljan s ovim što se Da. desilo sa bojkotom izbora, to nije ništa, je. Znači, to stvarno nije ništa. Mislim, ono, posle, ti
ta ekipa koja je insistirala na bojkotu izbora je obećala da će neposredno posle izbora da nam kaže koji im je plan. What's the plan, man? Nema vas nigde, nema nikoga. Da. Prema tome, ako vas nema nigde, izađite sa terena, cela ta ekipa, i dajte da vidimo ko su novi heroji. Gde su ti klinci, a ima ih. Svakako ih ima. Ko ume, ko zna. Pa, znaš, pričamo o toj kulturi i kako se ona ceni danas i kako je to nekad bilo. Skoro sam polemisala sa nekim starijim kolegama koji su iz, nije bitno koji, ali kao veliki regionalni bendovi su u pitanju, koji postoje evo po 30 i plus godina. Kaže mi to, kako? Znaš, nekada je bilo mnogo manje medija, mnogo manje kanala, znaš, za recimo reklamiranje, uslovno rečeno. A kao toliko je bilo svirki koncerata i kao toliko su veliki bendovi izrasli, kao kako danas da neki mladi, recimo muzičar, kao napravi takvu karijeru koja će da traje, koji će moći kao brate momčilo što puni arenu i sve tako jednog dana da napuni arenu, jer kao ko će puni arenu kad odu Bajega i U grupe i ne znam, mislim, znaš kao, ove, kaže, pa šta tebe čudi, kao? Gde je Dom omladine? Imamo samo zgradu koja se tako zove, koja uopšte nije okrenuta tim ljudima. Imamo studentski kulturni centar koji danas nosi samo taj naziv, a uopšte nije okrenut toj populaciji. Znaš, kao nekada za vreme te SFRJ, svako selo je imalo mesnu zajednicu koja je imala razglas, znaš, kao sve i u svakom selu si ti mogao da sviraš. I kao zbog toga je to tako bilo, kao domovi kulture, omladinski centri, mesne zajednice, mislim, znaš, kao vremenom je taj, to što je bilo u tim, jel da, objektima se sad prešaltava na nekakve nacionalne stadione, neophodna preseljenja nekakvih mostova na livade i ostalo, mislim, tako da morat ćemo mi dosta da radimo na tu temu. Znaš šta, jednostavno, što se tiče Doma omladine, potpuno si u pravu, i SKC takođe, i svih klubova studentskih, mislim, KST, Mašinac, Bonafides, Poljoprivredni fakultet, znači na svim fakultetima Beogradskog univerziteta, i ne samo Beogradskog, nego i drugih fakulteta diljem Srbije se sviralo. Ja sam slušao i Breakerse, i ono, i ovaj Pankrte, i Kičmu, ono, na najneverovatnijim mestima, zato što je to sistemski bilo ono omogućeno. Moraju ti regleri, mora to svetlo da se promeni, mora jednostavno da doživite i SKC. Znači mora, ali to je nemoguće zato što je SKC, na primjer, Studentski kulturni centar, koji je vanredna zgrada i vanredan i legendarno mesto zbog svega, mislim, i bendo, i muzike, i primenjene umetnosti, i pozorište, na kraju krajeva je pod okrilje Ministarstva prosvete, koje ono drži to ono pogašeno svetlo i praktično ništa se ne dešava. Prema tome, mora da dođe do sistemske promene da bi se aktivirala i ta cela stvar. A onda, već ono što sam pomenuo, postoje zakoni, postoje pravila, postoje mogućnosti, ustavo zagarantovano, u kojem mi možemo jednostavno da promenimo vrlo brzo i medijsku sliku, i PGP, RTB, na primjer, opet može da kupi za nekoliko hiljada eura, može da kupi sprave za pravljenje vinila. Vratio se vinil i dajte da slavimo vinil novog benda, dajte da se pojave klinci koji sviraju kao zmajevi na početku Dnevnika 2. Zašto oni? Zato što su to carevi koji će upravo da zamene Momčila. Mora bi Momčilo, isto i cela ekipa, da se potrude oko toga da na svoj koncert pozovu predgrupu koji će da etabliraju i koji će da kažu, možda su ovi klinci koji će da budu ono neko u buduće. Prema tome, i to isto rešilo, sve je rešilo. Na. Dobro, dakle, vratimo Studentski kulturni centar nama. Vratimo Dom omladine nama, znaš kao da. A to su stvarno mesta koje su ono savremenu kulturu definitivno bili jedni od najvećih činioca te kulture koje mi sada, jel da, imamo, koje se baštinila. Trebao je Pixies je trebao da svira ono jesenas u SKC-u. Tako, i sviraće. I trebao je i Nick Cave da ti dođe isto u arenu opet, ono, treći koncert, ali doći će, bit će toga uskoro. 100%. E, vidim ovde, divni su nam ljudi večeras ovde, prošli kroz ovu našu priču, evo kao ima dobrih bendova, stižu na mlade nade, Smuk Official.
Če čekiramo kad završimo ovaj razgovor, super. Jeste. I ovaj i vidim da ovde ima dosta dama, ovaj ne znam da li si ovaj uspeo da pročitaš šta su pisali, ali Ivan je oženjen, ne znam kako to niste shvatili to sad kroz ovaj razgovor. Više puta je rekao i svi pozdravljaju Refika, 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 Refika. Da. Da, urgentni centar gledamo, to je aktualno gde možemo da te gledamo onako da nam budeš gost često u kući. A želim ti da zadržiš stvarno taj stav koji ti imaš, bukvalno svaki put kad te vidim da bilo što radiš, pričaš, delaš, hvala ti na tome, stvarno si ono čovjek za primer. Entuzijazam da te ne popusti nikada, snaga takođe. Imamo čemu da se radujemo, čuli smo kada je tvoj rad u pitanju, ja još samo da te pitam, koga bi ti voleo da vidiš, recimo ako sad blejiš sobotom uveče Gajbi i da vidiš da polemiše na ove teme u okviru Free Space-a? Voleo bi da vidim Caneta. O, gospodina Zorana. Zorana Kostića, zato što će to biti koliko god sat vremena ili koliko traje, to će biti poezija. Ja sam od uvek voleo da slušam Caneta i to je jedan od mojih učitelja, mojih uzora. U jednoj prilici smo zajedno bili cimeri u Bigzu u jednom trenutku, a to je za mene istorijski trenutak kada su cimeri bili DLM i Party Breakersi. Na sedmom spratu bila je mala prostorica koja je više odgovarala Party Breakersima pošto su oni četverac, a nas je sedmoro bilo, ali u jednom trenutku smo stvarno morali se koordinišiti ko će pere prozore u prostoriji, a ko će da usisava. Cane je pravo prozore, ja sam usisavao. Pa svaka čast. Čak je mnogo visoko, onaj sedmi sprat. Namerno si to uradio. Plašiš se visine. Ne, oni biro. Ali vidi, nismo pričali dovoljno o muzici, a ti si na rock radio, je li tako? Između ostalog, da. E, znači, ja imam novi bend, nismo pričali o tome. I možda si čula. Pa nismo, kaži. Čak mislim da je ovaj... Sad ovo ispada da je preko veze. Da. Ajde sad. Mislim da je Nikola Glišić, naš bubnjar, bio na rock radiju pre izvesnog vremena i ovaj, to je bend, grupa Psihobilje, to je moja treća grupa sa kojom treba uskoro da se ozbiljno, ozbiljno zaradimo, zato što ja bez rock'n'rolla ne mogu. Ne mogu ni ja i drago mi je što je tako. Ajde Psihobilje, ajde pokrenimo se. Trebaju nam novi bendovi svakako i nove priče. Jesi slušala novi materijal grupe Repetitor? Kako ne, evo bili su mi sad u petak, odnosno tom dođe juče. Carevi, genijalan album. Yes. I to je yes. Album, ne, to je album, to, evo, to je ono, vidiš ovo što smo pričali, da li se dešava, da li je mupan. To je genijalan album. To je genijalan album, ja da čekam kupim vinil i da idem na koncert. Znači, oni su carevi i ono, nadam se da ćemo uspeti tog njihovog producenta koji je radio sa njima, koji ih je šrafio, da dovedemo kod nas, već smo počeli da pričamo i onda pričamo sledeći put o vinilu. Psihobilju. Tako je, pa, Psihobilje. Ajde, baš mi je drago. Znači, da zovemo na tvoj predlog Zorana Kostića Caneta ili Repetitor. Može, Repetitor sigurno ima. Milenu ili Borisa, sve jedno, znači molim, super, genijalno. Dogovoreno. Javimo ti ko je sledeći i hvala ti stvarno još jedno što si izdvojio vreme, što smo te onako malo odvojili od porodice, ali verujem sve da cool. Ćete ostatak cool. Večeri. Pozdravi ekipu, hvala. I pratimo se. Sve najbolje. Ćao. Hvala vama svima što ste bili tu, hvala što ćete u nekome nama sam nešto novo, hvala Remix Pressu na medijskoj podršci, hvala još jednom studiju Arterija i slušamo se ponovo u sredu u 8 uveče, tako da budite tu, svaki komentar je dobrodošao, svaki predlog je dobrodošao, čuvajte se i slušamo se u sredu. Ko će biti tu? Pratite nas na društvenim mrežama, jer to je naš free space i budite njegov deo. Ćao, do srede!